Evo, danas ćemo voćni dan. Kompot, samo treba da skinemo kilo. Dijetalno. A jel bi moglo malo sira i pače leba da umače? Nema sira. Evo. Jel stigla penzija? Stigla je, ali ne možemo mi od toga živati. Imaš šlaga da donesem ja. Imaš ti neki predlog? Imam. Štrojit ćemo svinje. Ovdje ima svinja. Uf, ne govori ništa. Sad su nabrekli. Jaka rana. Ko magarci svinji. Kako se to radi, objasni mi. Uvatiš rukama. Za noge, ako je zadnje manje. Noge. Zadnje noge i raščerećiš. Aha. E, u tebe su konci za uvetom. Ili prebaciš meni i dodaješ mi skalper. Tu je igla s koncem. I pre tog je jod, pata namočena u jodu, namaže se, dobro nasapuna se to svinče, ta jajca. Onda ja rasečem, vežem, odsečem i to je sve. Hoće nam nešto dati za da pojedemo nešto, popijemo? Kako da ne, nama i pripada ti beli bubreci. Mi imamo jednu kesu najlonsku, duboka čivucka neka, tu nam jaja spremaju ta, bele te bubrege. I onda ti nosiš to, kad to bude gotovo. Domaćina zove u kuću. Kaže, uđite, u najbolju odaju. Sto, sednemo, ko ljudi. Onda normalno pita i za čin smo. Ti nemoj da budeš ko provaljan, da sipaš ku tabarku, tu rakiju. Da mi se oždereš, pa da ja imam bruke s tobom. Nego jednu možeš popiti. Biće i kafica. A što se tiče rane, bogati su oni nude i sa šunkom, ali sigurno neće biti šunk, nego će biti baš ti beli bubrezi, što smo štrojili. Ja sam čuo beli bubrezi da su laki i da podmlađuju. Još dok sam mali bio, pričali su stari ljudi za nekoga. Kaže, slab si, jedi beli bubrega. Znaš kako mi smo s tim mladim ženama? A beli bubrezi, oni su puni vitamina, belančevina i kad se ti tog nakrkaš, pa ojačaš, pa poznaješ nemiran, kvangir, sve se ritaš u krevetu da pokidaš, krevet, zida provališ nogom. Žena hoće da utekne od kuće. Pa to mi treba, to mi treba. Neće te lako ostaviti. Nisam znao da i za to su dobri. Sad znaš, ova će te tvoja voleti i slušati kad se budeš neti beli bubrega. Ma ima samo da brehće, ima da te sluša, pa ti kad s njom budeš u lego, pa padneš u trans, pa ona će te pokidati, mlada, a ti si onda žesto, kad se ti ovako polovan raspališ, razumeš? Pa kad ti nabrekne, kad nabrekneš od žestine, vidit ćeš, vidi, ne, šta da ti govorim.